Emina, dobar dan, srećan praznik, neobičan je trenutak za mene, pretpostavljam i za vas. Praznik je danas, ali ja sam malo prepišući najavu se pre svega obratio svim onima koji danas radi i u hitnoj pomoći i na primarnom odeljenju i u policiji i tako dalje. Vi ste upravo došli iz Komunalca. Tako je, od jutros tamo radimo, znači sve ekipe su na terenu, dogovaramo se koja ekipa gde da ide. Svi imaju problema, dosta je snega palo, nameti su visoki. Ja sam u kontaktu sa vašim kolegom Draganom Inčićem, on je na putu za Držinu. Tamo se bore već više od sat vremena, probiju put. Informacija od pre par minuta, put je probijen, tako da je sad prohodan. Petrovac, Držina, Vojnegovac, znači sada bi trebalo da je sve u redu. Vi od juče nekoliko puta već jete na tu stranu? Od juče popodne tri puta se taj pravac čisti, ali vetar duva, nameti su visoki preko metra. Gde imate sve ekipe sada, danas prepodne? Danas prepodne, evo, ja ću da se... Vi ste poneli mapu u opštine, da? Jesam, da. Da vam bude lakše. Tako je. Od jutros jedna ekipa je otišla Mirkovci i Šubrin i u povratku je, već je tamo sve u redu. Ekipa Dobri Don i Šor, ta sela Srednjeg Visoka, tamo su isto putevi prohodni. Gornji Visok takođe prohodan i slali smo ekipu za Sinju Glavu, Rasnica, Pasjer, Sinja Glava, ali do Sinju Glavu baš nisu mogli da stignu, ostaje kilometar neočišćenog puta. Evo primjera, izvinite, ovo su vaši, pretpostavljam ili neko ko radi za vas. Sinja Glava, znači... Sinja Glava znači ostaje kilometar do Sinje Glave, nisu mogli da odu. Malo pre sam razgovarao sa ljudima iz hitne pomoći, rekli su mi da se spremaju za Činiglavac. Od jutros je i tamo ekipa i to je, znači, očišćeno, Činiglavci i Srećkovac. Vidio sam, prošao sam gradom, ulice su u gradu za ove uslove zaista dobro očišćene. Pretpostavljam da se i noćas radilo. Radilo se kako da ne, znači, rekla sam da naše ekipe ne staju. Grad i sela Kružnog toka, to nam je prvi prioritet. Dakle, nastavit ćete ovako, sneg je slabijeg intenziteta, ali vama sad predstavlja problem veliki minus i vetar. Problem vetar, najviše vetar. Malo pre sam rekla, znači, Držina, Petrovac, od sinoć tri puta idu naše ekipe tamo. U kontaktu ste stalno, koliko ekipa imate trenutno na terenu? Trenutno šest ekipa. Koristite i ove privatne? Sedam, izvinjavam se, sedam. Sedam ekipa? Sedam, da. Četiri naše, iz Komunalca i tri... So se ne baca, ne uspeva sad, jedino Rizla. Ne bacamo ni Rizlu trenutno, samo se Ronikom čisti. A ova naselja koja su malo u višim delovima? Prigradska naselja, na Prigradskom, mislite, sve je tu u redu. Ima poledice, naravno, na putevima, ali oprez. Pa dobro, nije leto. Emina, mnogo vam hvala, izvinite što sam vas na neki način prekinuo. Božić jeste danas, ali i vi, mi, kao i mnogi drugi. Ništa, svima srećni praznici. Radimo tako, svima srećan praznik. Hvala vam lepo.